Prva epizoda bavi se jezikom bugarske nacionalne manjine, konkretno kako pripadnici bugarske nacionalne manjine uče svoj maternji bugarski jezik u Srbiji i To smo gledali da prikažemo kroz škole gde se bugarski jezik izučava od prvog razreda osnovne škole, ali se osnove bugarskog jezika u Dimitrovgradu i u Bosilegradu izučavaju već tokom preškolskog obrazovanja. Dakle, druga emisija je posvećena tradiciji i kulturi Bugara u Srbiji i tu je akcinat bio na ustanove kulture u ove dve kulture opštine. Takođe govorimo i o informisanju na bugarskom jeziku i tu su nam sagovornici bili kolege iz medija, dakle, iz Dimitrovgrada iz Bosilegrada. Jedna od tema jesu i projekti prekogranične saradnje upravo u ovom pograničnom regionu i to je dakle prekogranična saradnja Srbije i Bugarske i u poslednjoj epizodi bit će reći o ulozi i značaju Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne manjine.